Ono što je takođe bitno, a bitno zbog Piroćanaca, zbog roditelja koji imaju malu decu, a to je da se informacije o bilo čemu što se događa da budu dostupne. Priča se da je neki migrant ubo devojčicu, da je drugi tukao nekog dečaka, priča se da su veoma često pod alkoholom i tako dalje i tako dalje. Ponekada na Facebooku možete da pročitate svašta i onda narod to čita i pravi se panika. Pa znate kako, znači ajde da ne budem ksenofobični. Za to je odgovor, znači za javni red i mir, zna se ko je odgovoran za to. Znači jednostavno, oni nemaju nikakve veće prava nego naši stanovnici. Znači šta god, ako neko prekrši zakon, znate šta mu sleduje. Znači ja ne razumem, dešavaju se i u našoj populaciji, puno imamo problema takvih, ali to se dešava na isti način i tako da ja jednostavno ne bih da ulazim u to. Znate, ako neko prekrši zakon, znate šta mu sleduje. Da, ali je opasno da se napravi fama. Jedno dete je izlazilo iz škole, otac je zakasnio i ono je plakalo, e tata dođe na vreme, migranti. Veoma opasno da to uđe među decu, među ljude, među roditelje. Ja ne razumijem, znači u četiri pirotske osnovne škole i u mlekarsku srednju školu su išli migranti do ove godine. I ja nisam čuo ni jedan problem, je bio, čak su organizovali zajednički izleti, zajednički odnosi na bazen i mnogo stvari se organizovalo zajednički sa našom decom i sa njihovom decom, ako tako mogu da odvajam decu, što nije baš pametno, da. Ali i nikakvih problema nije bilo, možete razbiti po tim školama kako je to bilo, mislim da je bilo izuzetno. Sad trenutno te porodice su otišle dalje na zapad, a ovim samcima je malo teža put da prođu na zapad i zbog toga su trenutno tu. U suštini ih ima Severna Afrika i ovamo Azija, znate i sami koje su kriza područja. Ne zadržavaju se, znate, u suštini oni se vrlo kratko zadržavaju ovde. Odlaze dalje, ali opet ih ima. I mi ne možemo da pobegnemo od toga da su oni tu. Ali se trudimo da jednostavno sve bude pod kontrolom. I da jednostavno, ja mislim da je otvaranjem prihodnog centra 4. kilometar 2016. godine, da je situacija u Pirotu mnogo bolja sad nego pre toga. Znate da su se do sad skupljali dole po parkovima, pa nije postojala evidencija, ali sve da tad znate gde su. Svakog dana dobijaju, razgovarao sam sa Sanjom Stanković Crvenog krsta, svakog dana redovno dobijaju hranu, doručak, ručak, večeru, imaju sve uslove gore, ali shvatamo da nije to, oni su pobjegli zbog muke i nekako bi trebalo se nađemo tu negde. Pa, apsolutno se slažem sa vama. Nemojmo da budemo, kažem opet poradnje, da budemo ksenofobični i nemojmo da pravimo problem gde ne postoji. Naravno, ako postoji neki problem, kao što je bio incident, policija je tu da ispita. Znači, ministarstvo unutrašnjih poslova da ispita slučaj, ako ima osnov za krivično delo, prosledi tužilaštvu i onda tužilaštvo da reaguje. Kao da bilo ko građanina ove zemlje. U ovom slučaju smo dobili informaciju zvaničnu da nema dela. Ajde, sad vi recite meni, ako policija kaže da nema dela, a taksisti da ima dela, znam, ja ne mogu to da sudim, ja vam moram da poštujem ovu državu, znači ja... Očekujemo od vas, možda ste dobili informaciju iz policije, ovo o tim nekim drastičnim navodno napadima, ubodena nožem, pretvučen neko i tako dalje. Da li vas u tim slučajevima policija obaveštava? Nekako mi je čudno da vi ne znate za taj incident, za navodno te incidente. Pa, sami ste rekli navodno. Policija kad god ima problem s migrantima dođe kod nas. Čak i mi zovemo policiju kad mi posumnjamo da postoji neki problem. I mi sarađujemo sa policijom izuzetno dobro u Pirotu. Oni uvek, evo vi, čini mi se ste vi juče ko je bio gore, vide... Ja sam bio, da. Znači, mi sarađujemo sa njima, kad ima krivično. Ja ne znam kako to navodno napadno sa dete, navodno uvodnožem. To je, mislim, malo neozbiljno. Da li mogu da vam predložim za kraj nešto? Bilo bi dobro, mi se borimo za informaciju, bilo bi dobro da vi, zvanični predstavnik policije, zvanični predstavnik grada, gradonačelnik je danas malo o tome govorio, da izađete pred narod, da dođete u Pirot, se okupite i da ljudima, da mi možemo novinari da pitamo i da ljudima kažete kakvo je pravo stanje. Ovakve stvari treba, ovakve događaje treba zaustaviti, tu je euforiju neku rekla, kazala, takođe.
Apsolutno se slažem sa vama i postoji, znači, kabinet za gradonačelnika ima kontakt na sredstvo za izdravicu u Beogradu i apsolutno možda obavesti kad želi to, doći će da li ja, da li neko od mojih pretpostavljenih, neko će doći u Pirot i objasniti sve bez ikakvih problema. Stvar je ozbiljna, ako se gleda, ja sam vam poslao kroz napise dopisnika, kroz informacije nekih medija, mi smo za da se ne prave senzacije, ali da se ne čuti. Apsolutno, ja sam apsolutno za istinu i da pričamo onako kako jeste. Ali mislim da vam kažem sad i pričamo, juče sam ja sam juče bio u Pirotu kad je bio protest taksista, ja sam izbrojao 12 taksi vozila. Na kraju je bilo 50-ak novina. Mislim, malo je to... E, to je već do savesti novinara. Apsolutno. A mislim, a policija je bila sredo, tako da ja mislim da i oni znaju, da se vidi ko priča istinu.